Znam, znam. Ja ti kažem, njega su 100% pustili iz ludare da nas ovde zajebava. 100%! 100%! Nema šta drugo. Pa, o, za ovakvim plače je Kovin. I apartman ulazi. Kaže, tate. Evo ga. Ja ti lepo kažem, sad njemu to ne odgovara i on sad kao veli kao izvini šuri. Nemoj da ti ja upišem Marcinu jednu pa šuri. Razume? Ne, Čukač. Ali Čukač! Ja mu na dobro mislim u Čukač. Kaži, tati, ja mu ne odgovara, pravi zreska. Ja mu ne To je bilo na početku dok je nisam upoznala. Kad sam bila da ovdje ima kud veći, onako većih od mene, onda sam se predomislila. Sad smo BFF. Kad mi stani ode, ona mi je drugarica. Ja sam bila se i sa Subotičkom na početku posađala, pa sam se izvinila i sad sam mi s njom dobro. Ali imam s nekim s kim sam se posveđala i pričam, ali nisam dobro. Kao da. S Mimom, kao s ovom, s onom, pa ti želim se sjećim o tom. Poznaš osobu. Pa da. Ja još mi dao cijelu kanicu evo krema. Ko? Ja još koji vidi ovo. Pravit ću palačinke, kao su. Ja, nema dobro. Čim da meže. Nek mu da gluma džem. Hoće malo sutra. Kako se zaletao, malo pre htela biljušku da uzmem što je oprao. Nisam znala da je to njegova. Kako se zaletao? Ne, ne, neko da mu je posadio. Stvarno? Ja ću to na zadugovizi da pevam. Kaži taj jebote Dubaj. Zato šta se mi kuma kumar listo? Sutra možda ti zgrmim, bit će live. Za ovaj rođendan? Ja mislim da znam šta će jednu haljinu. U nedelju, pošto smo slobodni cijelog dana, sad ću nokte da sređem. Nemam kad sad. Zabijala napolju poločinku, ono, ali... Ja valim one proteinske. Da. To ti ja nju spremam preko noć. Tražio protein tamo komata. Ono nije ni pol proteinske. Pazi što su oni pratili što mi postavljamo pitanja. Pa da. Ispalo je kao da mene zanima koliko on može. Da, a u stvari to je sprdnja, pa samo su pitanje na osnovu sprdnje i seksa. Pa dobro. Kako... 18 sekundi skupi se. Znači sam ja lupila. Nije seks, samo staviš, svršiš. Glupost. Da. Ja mogu da krenem sa seksom u 12, a da svršiš u 6, tako što se maziš, kupaš, piješ, češkaš, ljubiš, pališ, pa tek onda. Ali ovde žene kad hoće da uvrede muškarce ili kažu ne sećam se ili kažu trajalo je. Pa ja sam to rekla. Ja moraš pa ajde, nisam. Imam ja kekso da znaš nego je gore kod Janjusa. Ne ljuti se on. Ko? Kod Janjusa. Ma ne, boli njegovo. Ali on samo sad prema meni je okej, baš se on se u tom trenutku naljuti i onda posle opet priča s tobom kao da je sve normalno. Pa da. Ali ujutru kad vidi Sanju, namjerno me udari preko leđa, ovako, ovde. Ne znam što to radi.
Ti misliš da mu se ona možda malo sviđa? Pa malo. Ali ti bi se više... On se njoj sviđa. Da. To stigurno. Ja ne mogu da procenim, zato što Januš napolje, Januš ovdje nije stao sam. Vrlo? Da. Kakav je napolje? Drugačije. Opušteni, da. Pa da, mislim, nije da ti sad prode neku priču, ja znam kad smo se mi tad videli. Da, ovdje stegnu za neke stvari. Ovdje i ne može se opusti i svemu je na sprudnju, okej, to je on u reality sve to, ali napolju, kad je tako s nekim kombinacijom ili šta god, za vezu ne znam. Znaš, i da odeš i da te odvede na večeru, ozbiljno, ali samo sam se ne spodam. Gospodin? Da, sam u sednicom stizala, ono te sada vidim. A majko mi? Ne. Neću što malo. Da sam se iznenadila. Ali dobro sam. Dobar je. Mislim, ružno ja da pljujem po njemu i ružno da pljuje po meni. Prosto pljujemo sami po sebi jer smo spavali, razumiješ. Ali šta meni, to ja uopšte seks ne doživljam tako. Ja kad bi trebala se zaljubim nekog, meni bi isključivo trebalo da nemam nikakav odnos s njim. Da se zaljubim pa tek onda da spavam. Ja ako spavam s nekim i to prođe, ohladi se, od toga nema ništa. Yes. Tako da je sad sjedno što mogu spavati 10 godina, ne može se desiti emocije. Da. Ali to je stvarno tako. Meni je simpatično ovo naše cimanje. Pa dobro, to je zato. Samo još nisam sigurna za ovu drugu osobu, da mu se sviđa ili ne. Za Sanju? Da. Pa okej, ali ako to nije opustano. Ali nije da nešto nije posveđuje pažnje ili priča nekim bajke. Njoj se sviđa, to znam, to je rekao. Sviđa se ovdje pola kući. On? Pa da. Misliš? Pa da. Nego zna da se sprda od ovo do ono. Pa onda one neće ništa i onda one neće, onda one idu dalje. I onda sad one kopiraju Janiša. Da. Samo što je to ružno jer su one žensko, one muško. Okej, da ti narečim ovako, ja se sprdam. Da. Malo brdugo si ti za tebe, znaju, stvarno se sprdeš da te boli. Nije što stvarno sprdeš da boli. Ali su se bile zalepile za njega, zaljubile, mislim nisu se zaljubile. Što ti Marijana zamenila, ova bre, Maja, Mima zamenila krevet. Sridao im se i kad ih je on odbio, onda su ono pa pogrežene da, one su i onda ljude, prvi put. Da. To je normalna stvar, mislim. Uzmi još i da vratim. Neću više. Ja ubit ću me, ja još ceo kren sam pojela. Da bude sam svoj, da. Razumeš? Pa da, ne može da se opusti čovjek. Prosto zato što ga gleda ćerka i žena i neće da pravi iste greške i ostalo, okej. Okay. Tako i ja, brate. Desilo mi se to u dvojici da sam imala i onda ne želim opet da mi se desi. Znaš kako je to katastrofa. Ajde si s nekim u vezi, pa ajde i ja, ajde nekako, znaš? Al, dobro, ali nije ni sad da ti sad spavaš s nekim i da taj neko sutra priđe na drugu osobu ili duđe neko tamo s koga on voli i ostalo, razumeš? Nego pusti sve svojim tokom, ako je suđeno, suđeno, šta sad? Pa to je za veze i za te emotivno stanje, ako je za kres kombinaciju, ja bi sad ovdje išla, ovo bi mi bio desetino sad. Da. Ma sve svojim tokom, to je to. Ali kod mene, primjer, tako. Ja da bi se zaljubila, ali ne...